Ćao svima, evo napokon vam otkrivam koji sam to novi telefon uzeo, pošto ste me na Instagramu ubili bukvalno. Doduše, dosta vas je već i provalilo, jeli, koji je otprilike telefon, ali evo da vam kažem, da vas više, jeli, ne zadržavam. U pitanju je iPhone 13 Pro Max. Znači, to sam uzeo kao svoj novi telefon. Zašto sam uzeo taj telefon i zašto je ovakav naslov, zašto me je razočarao? U suštini, ja sam njega uzeo isto i zbog čega sam uzeo prošli iPhone, znači sećate se kad sam uzeo onaj 11 Pro Max koji je bio aktualan u to vreme. Uzeo sam, eto, želim da probam nešto malo drugačije i jednostavno želim da se upoznam i sa iPhone-om. Ja sam tech kanal, volim tehnologiju, želim, jeli, da sam upoznat sa svime. I to je bio razlog zašto sam uzeo sada ovaj telefon. Dosta sam se dvoumio koji ću telefon, da li da uzmem S22 Ultra, da li da uzmem neki OnePlus, da li da uzmem recimo ovaj novi Xiaomi, da li da uzmem ovaj Honor Magic 4 Pro, da li da uzmem ovo, da li da uzmem ono. Čak sam, mislim, najviše razmišljao o Google-ovom telefonu Pixel 6 Pro. Međutim, na kraju je ipak pala odluka na iPhone, pošto rekao, ajde, promenio sam već nekoliko Androida, ajde malo da vidimo kakav je iPhone. E sad, odgovorim na pitanje zašto me je razočarao. Znači, ja kada sam uzeo 11 Pro Max, to mi je bio prvi iPhone i baš mi je bio onako šok koliko je iOS, da kažemo, ajde neću kažem lošiji, ali koliko je drugačiji od Androida. I smatrao sam, što i dalje smatram, da je imao neke stvari koje su jednostavno nedopustive da nisu popravili, to jest izmenili do sada. E sad, ajde, ja kada sam baš uzeo 11 Pro Max, tada je izašao iOS 14, ako se ne varam, koji je popravio neke stvari. Znači, tipa, napokon su došli widgeti, napokon su ubacili onaj app drawer, to jest kako oni zovu app library, ja mislim. Tako da, ono, ajde, napokon su popravili te neke stvari koje su realno trebali da popravi još pred 10 godina, ali kao, ajde, bolje ikad nego nikad. I sad kad sam uzimao ovaj telefon, pošto iskreno nisam pratio iOS, nisam znao šta se dešava sa njim, rekao, ajde da vidimo šta su još popravili, jeli, da vidimo koliko je dobar. I razočarao me zato što nisu popravili apsolutno ništa. Tako da sve one moje zamerke za iOS koje sam rekao u tom videu za 11 Pro Max, možete ga pogledati ovde, u suštini i dalje stoje. Znači, šta meni najviše smeta? Znači, ajde prvo ovako hardverski, jeli? Hardverski, naravno, Lightning port. Znači, to je tolika glupost što i dalje drže, zato što, jeli, bukvalno čak i njihov laptop ima USB-C, a nema. Znači, razumeš, ti možeš da poneseš jedan punjač za Android telefon i za MacBook laptop, ali ne za iPhone. Za iPhone moraš da imaš drugačiji. Razumete? Znači, nema smisla. Mislim, svi znamo zašto to rade, ali svejedno nema smisla ako gledamo sa naše strane. Onda Face ID, ajde, možda voliš, možda ne voliš. Mislim, ono, jeste on super ovako ti da samo pogledaš u telefon i onda otključa, ali i dalje mi se često dešava ono kad mi stoji telefon na stolu i želim samo da pogledam nešto brzinski, ali ne mogu samo da stisnem čitač otiska, nego moram da uzimam telefon pa da uperim u sebe, to onako poprilično smara. I također jedna stvar koja me nervira, koju sam recimo prošli put iskreno omašio, zato što sam mislio da je to zbog težine, međutim sad sam shvatio da nije uopšte zbog težine, nego zbog širine. Znači, može biti malo nezgodno držati ovaj telefon. Recimo, meni nikad nije bilo jasno zašto najviše iPhone korisnici se bune jeli za prevelike telefone, jeli, zato što ono uglavnom jure da bude to 12-ica, eventualno 12 Pro, zato što kažu ovi veliki telefoni su preveliki. Meni nikad nije bilo to jasno zašto. Međutim, razlog je zato što je Pro Max zaista izuzetno širok telefon i zbog toga je malo nezgodno da ga držiš. Znači, nema veze zapravo sa težinom, nego sa širinom. Znači, ti evo ako pogledaš sa Magic 4 Pro koji mi je ovde pri ruci, mogu lako da ih poredim. Znači, vidite kolika je razlika u ivici između jednog i drugog. Znači, ono, nema poređenja i zbog toga on toliko širi i zato je nezgodno ga držiš. To je bukvalno kao ono, sigurno ste čuli nekad nekog fizikalca da kaže, ma nije što je teško nego što ga je nezgodno držati. I zaista jeste. Znači, ono, nije isto da li ti držao, znači, lakše mi je da nosim ono, jeli, ne znam, 30 kila ovako, nego 10 kila ovako da moram da držim ruke. Znači, to je taj princip u suštini i ovde. I zaista mi smeta, recimo ja na Android telefonima mogu opušteno da koristim jednu ruku, ovde vrlo često moram dve. Pogotovo što sam iOS
Mislim da nije dobro optimizovan kao Android za jednu ruku, zato što ti na Androidu, recimo ono, ako ćeš da spustiš jeli, notifikacije i to, možeš bukvalno bilo gde odavde samo ovako malo da uradiš i ono će iskočiti, ovdje to ne možeš da uradiš, tako da, jeli, to malo zna da smara. I također imam hardverski zamjerku na ekran. Znači, dobar je ekran, ono, 120 Hz napokon, međutim, ima samo Pro i Pro Max, nema ga u običnoj 13-ici, što sam se iskreno iznenadio. Mislim, znao sam ja to, ali sam već zaboravio, tako da kad sam Milici, pošto ona voli iPhone, ona hoće iPhone, i njoj smo uzeli 13-icu, i ja sam još rekao, ko je, on ti ima 120 Hz, i tek poslije kapiram, čekaj bre malo, da li on ima 120 Hz? Što je smešno s obzirom koliko košta taj telefon. Znači ti sada imaš telefone na Android strani koji koštaju ono bukvalno 250 evra, koji imaju 120 Hz, a iPhone 13 koji košta koliko košta, nema. Ali da se vratim na poentu, jeli, šta mi smeta kod tog ekrana? Smeta mi što nije svetao kao što su Android telefoni, tako da vrlo često ne mogu da vidim šta je na ekranu kada sam napolju na suncu. I također jedna stvar koja me mnogo nervira, koju su sigurno svi iPhone korisnici iskusili, znači, hoće telefon da se ili pregreje, ili je iOS namešten tako da previše panično reaguje, tako da ako telefon bude samo malo vruć, on automatski ne dozvoljava da osvjetljenje ide, jeli, iznad neke tačke. Tako da kada se to desi, ekran bukvalno postaje neupotrebljiv, osim ako nisi u nekom, jeli, zatvorenom prostoru. Tako da, ono, mislim da je to popriličan propust s obzirom koliko košta ovaj telefon, ali, ajde, ne mogu da kažem da mi je sad to neka ogromna mana, nije sad nešto što mi apsolutno smeta, jeli, zbog čega ne bi koristio ovaj telefon, ali svakako to nije nešto što očekujem na telefonu sa ovom cenom. Dobre stvari su ostale iste, jeli, znači ima dobre kamere, dobre kvalitete izrade, zvučnik je odličan, baterija bukvalno kida. Znači evo ja sada imam, znači napunio sam telefon u 3, sada je pola 8 i imam 93% baterije. Tako da baterija zaista ono kida, definitivno najbolja baterija na flagshipovima. Postoje neki Androidi koji su ono da kažemo specifični, ono da kažemo da su napravljeni oko baterije, ali ono da kažemo od ovih normalnih telefona ili flagshipa i sve, realno 13 Pro Max ima najbolju bateriju. I također ova baterija je zapravo najmanja, ona je 4300 ili nešto slično tome, znači manja je od ostalih telefona, a duže traje. Međutim, šta je mana? Punjenje, nemamo ono neko baš brzo punjenje kao na Androidima, ali ajde, dugo traje pa možemo da oprostimo. Međutim, onda dolazimo do bolne tačke, a to je iOS. Znači, kao i prošli put, jeli, sve ono što sam se žalio ostaje, tako da ne bih da se ponavljam. Samo bih jednu stvar spomenuo, a to je tastatura. Znači, tastatura je očajna, bukvalno ono level 2010-a. S tim što, čak i kada instalirate druge tastature, znači iskreno nisam, u prošlom videu nisam znao da mogu da se instaliraju druge tastature na iOS-u, sada sam pokušao, jeli, da instaliram nekoliko različitih, instalirao sam zapravo identičnu tastaturu koju koristim na Androidu i opet ne može da se namesti kao što je na Androidu. Ti na Androidu možeš da namestiš tastaturu bukvalno kako hoćeš, znači možeš da staviš gde šta da ti stoji, ono, da li hoćeš brojeve, da li nećeš, da li ovo, da li ovo, da li ono tamo, da li ovo tamo. Znači ja sam zaista napravio tastaturu na Androidu da mi bude savršena, da mogu ekstremno brzo da kucam. Ovde nemamo skoro nikakvu kastomizaciju, znači ono, iako je identična tastatura, možete da uradite bukvalno 30% od onoga što možete da uradite na Androidu. I ajde, sve ostale stvari neću da pričam u detalje, pošto sam već pričao u onom klipu, ali, jeli, ukratko, notifikacije ni blizu dobre kao na Androidu. Užasno me nervira što nemamo ovde gore notifikacije, ono da ti izađe badge, jeli, da odmah znaš da imaš neku notifikaciju, ti ovde ne znaš dok ne spustiš, jeli, tako da mi se vrlo često desilo da sam promašio neku poruku ili notifikaciju, tako da ono, mislim da bi to trebali da poprave. Onda, jeli, kastomizacija, naravno, ne može ni da priđe Androidu, znači ti ne možeš da staviš ikonicu gde hoćeš, to mi je i dalje ono, pff, da ti u 2022. telefon koji ovoliko košta, ne možeš da staviš ikonicu gde hoćeš, to mi je bukvalno
nevjerovatno. Tako da zaista smatram da je Android bolji operativni sistem od iOS-a. Vi znate da ja uvijek volim da budem ono politički korektan, da kažem, ma na vama je ovo ono. Međutim ne, kazat ću, Android je bolji operativni sistem od iOS-a i to je jednostavno činjenica. Ne može niko da me ubedi u suprotno i svako ko kaže da je iOS bolji, vjerovatno ne zna o čemu priča, budmo realni. E sad, to što je Android bolji, da li znači da je iOS loš? Pa iskreno ne, zavisi za šta vi želite koristite telefon. Znači, jeli, ako želite ono da kažemo da iskoristite telefon maksimalno i ako ste ono power user, znači ono da baš koristite telefon, Android je za vas, nemate šta tražite na iOS-u. Međutim, ako vam od telefona treba ono bukvalno da, jeli, uđete na TikTok, Instagram, Facebook, Chrome, u tom slučaju je iOS sasvim dobar, zato što, jeli, ti na kraju krajeva ćeš najviše vremena provesti na samoj aplikaciji, tako da ono, tu onda i nema neke razlike. One priče kako sve mnogo bolje radi na iOS-u, iskreno, to nije bio moj slučaj, apsolutno, čak bih rekao recimo da Instagram radi bolje, zato što čini mi se dok ste ono u storiju, dok namještate, kao da zaključa na 60 Hz i onda jednostavno sve izgleda mnogo sporije i da secka. Također ona priča da je video bolji na iOS-u, također apsolutno nije istina, znači ja sam na Androidu recimo snimao baš iz kamere ono 60 fps-a i sve i uploadujem i bukvalno su svi pričali kako je dobar kvalitet i ovdje sam recimo prvi story snimio baš iz Instagrama i prvih nekoliko poruka je bilo zašto je ovako loš kvalitet, tako da su ljudi mislili da sam uzeo neki jeftiniji telefon, tako da apsolutno nije istina, znači ta priča. Ako snimate iz kamere, šta god da imate, bit će dobar snimak. Također pravit ću klip kako da izvučete maksimum kada stavljate na story ili na TikTok ili nešto, ali to je tema za neki drugi video. Tako da ono, da li Android bolji? Apsolutno jeste. Ali, kažem, ne znači da je loš. Jednostavno zavisi za šta vama treba telefon, može i jedno i drugo biti sasvim dobra opcija. E sad, neko će me pita, pa zašto onda imaš iPhone ako ti se toliko ne sviđa iOS? Na prošlom videu, kada sam snimao, tada sam iPhone 11 Pro Max imao 2 nedelje, ako se dobro sećam. I dosta ljudi je pisalo, a nisi se samo navikao, hejtuješ, nemaš pojma i to. Tako da ću sada ovaj telefon pokušati da držim ono, barem ono, mjesec, dva mjeseca, znači ono da ne može niko da mi kaže da se nisam navikao ili nešto, pa onda da vidimo kakva će biti situacija, ali iskreno, već sada želim Android. Jedino što mi se zaista sviđa na ovom telefonu što će mi nedostajati na Androidu je baterija. Znači baterija je zaista bombonica, ali nedostaje mi recimo ona baš zoomirana kamera, nedostaje mi ta jednostavnost Androida i generalno nekako je Android mnogo otvoreniji. Imam osjećaj da na Androidu sve možeš da uradiš daleko lakše nego na iOS-u. Znači, bukvalno imam osjećaj kao da se konstantno borim sa ovim operativnim sistemom. Znači, ono, imam osjećaj da mi za sve treba tap više, ako me razumete. Mislim, ne možete me razumjeti osim ako niste ono zaista probali i jedan i drugi telefon. Ko jeste, sigurno zna o čemu pričam. Tako da, eto, ništa. Znači, moj novi telefon je 13 Pro Max. Vidjet ćemo koliko će dugo ostati kod mene. Sigurno ću se vraćati na Android, samo je pitanje je li koliko ću dugo izdržati sa ovim telefonom. Tako da, to je to.